Dobar dan. Dobar dan! Šta radite vi? Šta ću da radim? Svak živ sjedi ja da radim, ne pada mi na pamet. Ali sve te osobine on imao, osim u trenutku kada je trebao da ih pokaže prema ljudima sa kojima živi. Velja! Sikte! Mrzite me i lovite mi greške. Likujete kada se sapletem na sceni, radujete se kada zaboravim tekst. Ajšik, Ajša, ja vaša, konja jaše su baša.